Evo, vinarija Aleksandrović u okviru štanda Srbije, nacionalnog štanda, po 7. put izlaže na probajnu u Dizeldorfu, svakako najznačajnijoj vinskoj manifestaciji u Evropi. Dakle, veliki nastup i velika očekivanja, pogotovo što su vina vinarije Aleksandrović na testiranju, na ocenjivanju prošla jako dobro. Uzeli smo 3 zlatne medalje i to 3 veoma značajne za nas iz razloga što su naša crvena vina, Vizija, Regent i Rodoslov se okitila sa zlatnim odličjima koje su dokaz da definitivno teroar Šumadije, ono o čemu pričamo već godinama, ima veoma velike domete i da će u godinama koje dolaze, kako naši vinogradi budu sve stariji, kako bude razvijeniji korenov sistem, takođe i kvalitet vina, njihov identitet koji je odraz tog podneblja doći do izražaja i možemo očekivati da ćemo i u budućnosti imati veoma zapažen nastup na sajmovima u Evropi i svetu. S druge strane, nastup Srbije je veoma bitan u okviru nacionalnog štanda, jer definitivno Srbija kao jedna vinska regija izlazi velikim koracima na evropsku, a rekao bih i svetsku vinsku scenu. Ako ne budemo imali u budućnosti još više zajedničkih nastupa, svakako i rezultati neće biti veliki, ali kada smo svi zajedno, kada se ujedine najbolje srpske vinarije, za očekivati je jedan dobar rezultat koji se tiče i pozicioniranja srpskih vina, a normalno i ono najznačajnije, izlazak u Evropu putem kupaca, distributera i ulazak na vinske karte najboljih hotela i restorana.